Ljudi, dobro jutro vam želim svima. Koliko god da vas ima. Sam sad ustao, otvorio sam sad oči. Sad je tačno Skoro 12 sati, 11 je. Ja u 11, to je su 12 imam auto školu, pa sam se... iskoristio sam to što mi je auto škola fazon u 12, pa sam se naspavao malo više. Dobro jutro! Gde ste ljudi? Ja sam bio budan baš do rano. Uvijek bleo brate na Discordu. Mi sam u fazonu, kad već nemam auto školu u 9, ajde malo da se opustim i to. Ja sam na spavan ko čovjek. Kad ja ustajem u nove dane sati. Malo dobro. Idemo sad, ljudi moji. Idemo u WC. Gde si, majko? Evo sam da dam bučićima da jedu. Moji uglovi kamere su svakog dana sve gori i gori, ja sam iz njom. Danas mi je bio prvi put da zakasnim u Vogmas da izbacim brate. A pazite, nije zato što nisam stigao da izjedite mi to, nego sam spavao ceo dan, a klip sam zaboravio da stavim da izađu u 9 u schedule. Bitno da je izašao na grad. Jaslice, deco. Jaslice. Trebaju mi jaslice novog, ovaj božićne. Javite se ljudi na Instagram ako Samo ne imaš. možemo iz Hrvatske, nikako ne može da dođe roba. Ne. Šta nam radite, braćo Hvala Hrvati? Hvala jednoj devojčici što mi je rekla da ima lepe, ali džab. Džab. Tako. Novi dan. Život je kao san. Kad sam spreman sad, možemo da vidimo šta radi otac. Baš je hladno. Mnogo je hladno. Ja, stvarno je hladno, vete. What the fuck? Dobro jutro! Kako je sine, dobro jutro? Ja. A, izvadite si kod ote. A ovo da sam stavio sam ovu drugu, ne? Kako je ovaj jebote? Čovjek kakav je malo? Da, ovo nikak. Ovo, brale, ga šta, ovo industrijska, ne? Pa svi kablovi stanu u jednu. To za tank? Ne, ono... Ljudi, ja kreću u autoškolu. Aha. Ja kreću u autoškolu, da znate. I tako. Šta si ti radio? Ja si se ispalio jutros kad si došao, me budiš. Pa, brate, da idem u školu. Znao da ideš u 12. Ja ti rekao. Nisi meni. Ma onda sam moguće sa mami. Rekao si vesni. Moguće sa mami. Ajde, čao. Vidimo se. No. Koliko časa imaš? 3 komada. Ja ću sam da dođem, ne možeš da osiš. E, hvala Bogu. Hvala, ali ti vera. Kao da si znao. A dena, tu sve bila dana, mislim, bit će 4 posu, znaš. Da spola te ćemo ti. A da završim ovo više, evo. Sve copyright. Ma, koji jebe mater u pičku? Ja se mučim da zaspim, da bi mogu ujutru da ustanem na vreme. E, tako je kad se ti deraš na Rocket League, isto tako se ti deraš. E. Da. Sad znaš kako kad neko će zaspi, a... Ne, ležim i trpim. I sad trpim, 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 ne to. Setim se kad igram Rocket i dođeš u sobu, kažeš i drnk, zatvoriš vrata, e, tako sam ja došao sam. Ju, gove! Guski na putu! Gospodje! Jaj, kakve su! Ovo su tata i mama, ovo deca. Kakve su! Ajmo, danas... Sve časove, do uveče, do ono i da završimo sve. Da, pojmo jedno 25 časova danas. Pa vam skraćemo, po pola sata časa, pa vam stižemo. Ajde, ja sam za, ko je ovo žao? Ako reći, ima razlike u smislu da tu moraš obavezno da staneš, ali pokazao sam vam situaciju. A gledajte s druge strane još jednu logiku. Vi ne znate za ovu situaciju. Nemate pojma, ako niste odavde. Prvi put ste došli ovde u ovaj grad, u Kikindu. I vi vozite odavde. Idete odavde, dolazite, vozite, dođete na trougao, ali tako,
Vi vidite situaciju da je ovo glavni put, a tako i da imate ustupanje. Šta vi mislite da ovaj ovde ima? Kad sam došao odavde? Pa isto. Ja tako, ja mislim da on ima isto. Jer samo to je logično. Ćao. Vidimo se, ćao. Ja, pokupio sam ljudi ovo P za Janu. U svakom slučaju. Evo nas, izašli smo. Idemo ka centru grada Požareca, Žaporeca. Moram da kupim onaj papire za fakture i to, tako da... mnogo je hladno, vraćam kameru nazad u džep, aj vidimo se. E, budite mi pozdravljeni. Goodbye. Ćao. Ljudi, kako je lepo, vidite ovo. Pa ovo je strašno lepo, pa ovo je takva nova godina, Joe. Znači, tako je nova godina. Da, što bi rekao Amerikanci, unbelievable. Unbelievable, da, beautiful, beautiful, unbelievable. Ništa, ljudi, taksi otišao. Ajde, majko, pusti me unutra, majko. Evo je, neće da pali Interpol, e, kakva je opasna, neće da pali Interpol i to ti je. Pa zabrinula sam se za tebe. Što? Pa gledam, nema se. Pa nema me, majko, putujem. Koliko časa si imao? Tri. Tri? Da. A ja bitam četiri. Ne, četiri imam u ponedeljka. A imao sam tri, pa sam išao, kako se zove, da malo istražim novogodišnje poklone. Evo, uzao sam P za Janu za auto. Bio sam da istražim malo poklone za novu godinu, ali nema ništa nigde. Naručio sam meni jedan parfem, opasan. I tražio sam... Sam sebi kupuješ nas! Nisam teo tada da kupujem, u ponedeljak ću im za poklon. Pazite sad ovo, ljudi, Čava me zove, pazite sad, molim vas. Mogu, što da ne? Nemi ti mama. Kaže, a možeš da okreneš i da se javiš? Visio sam tu. Eka te zoomiram. A? E, tako, aj sad pričam. Ne znam šta sam. Sredio si kablove, daj. Da. A snimaš klip, a? Snimao sam nešto, sad sam prestao malo. Sad pakujem u kutiju. Lepo, lepo. Lepo, lepo, svaka čast, oče. Šta ima zrelo, majko? Pasta. Pasta? Pasta. Ja, molim, pasta? Kakva ovo pasta, gdje nije ovo karbonara, majko? Idi peri ruke, pravo. Idem da peram ruke, nikakav problem, majko, evo idem. Ljudi moji, ja, znači, nisam baš nešto puno snimao. Uglavnom, u autoškoli, bleli smo, učili smo, naravno, sve, prošli smo još dve lekcije, završili smo zapravo teoriju, sad samo ostaje ono, sledeći čas ćemo vratno vežbanje i tu i tamo, ali što se tiče obuke, mislim, teorije i to smo završili. E sad, ja sam posle toga se šetao po Požarecu, popio sam jednu kafu i šetao sam se po Požarecu, tražio sam papire za fakture, pošto sam moju svesku ispisao celu i ne mogu više pišem fakture, tako da firme koje čekate fakture će se pošalju, ništa se ne bojite. I tako da bio sam u neki radnje, da vidim šta ima, naručio sam meni neki parfem. Ja sam oduševljen. Vlačno? Mhm. Da sam znala da uzem još jednu ovo. Pravo. Ma pravo. Nema nisam znala da će vam se sviđa. Otkrinulo se. Ljudi, ja idem gore. Ovaj dan je bio jako zanimljiv. Šta sija soba, brale moj. Znači, kola svega zgao. E sad, ova soba uopšte ne sija zato što nisam bio ceo dan. Inače, ja volim da gasim to. Mislim, svetla i to kada nisam kući. Ne volim da ono... ostavimo upaljeno. Iako imam ovde protipožarni ovaj alarm, ne želim uopšte da treba da ga koristim, tako da... Opa! Jaaa, kako lepo! Evo ga, ljudi! Kako je lepo, vrat! Inače, za podcast je sve spremno, sem struje, znači, moram struje od miksete nekako da dovedem ovde. Uskoro radimo prvi podcast, ali ovako da, i evo ga, moj prelepi teleskop, jedno čekam da ga isprujem, samo da bude čisto nebo, da bude... Ne oblačno. Inače, sad ću da povežem Sony. I... Kad povežem Sony, uzet ću malo da igram ovaj dirt. Okej, bit će malo zajebano ovo da se poveže. Zato savjet ću vas ja ovdje ovako. Da vi vidite šta ja radim. Ja sam ne znam da li vi vidite, ali ima dosta kabla. Da uđe ovdje sa strane. Ovdje. Nekako da uglavim Sony ovdje. Ovako, da ne smete kamer i to. Ja vidim. Prvo struja. Okej. Onda HDMI. To. Ovo stavimo preko. I to je to. E, možeš ga upaviti. To je to. E, ajmo da vidimo da li radi.
Jel hoćeš volan? Da, hoće. Naravno da hoće. Bravo. Ljudi, recite mi u nekom trenutku, ko želite da snimim video, vrate, kako ovde sedim i vozim i to. Pošto ja, mislim, meni nije problem, stvarno. Meni stvarno nije problem da snimim ovde klip. Ja sam do sad vozio, brate. Znači, sad sam tek stopirao, ne mogu više, dupe me boli od sedenja. Pustite bre cicija, bre će ga ubijete, bre, će da ubijete mačku, bre, Dambo! E tako cici, udari ga. Udari ga cici. Da vidimo šta radi moj otac. Ljudi, iskreno, iz jednog razloga samo jedva čekam da završim vlogmas. A to je da se vratim fotografiji, onako, fotografskim vidima i to. Iskreno, bit će jako lepih serijala gdje ću i vas da naučim kako da editujete slike, tako da bit će možda. Ajde, oče, kaži, šta si sad sedio? Treba da smo na mesti i sada ide i gore dole. Če da probamo. Aj, Bože, pomoć. Čekaj da zoomira da vidim da će da ide. Znači, levo, desno. Levo, desno radi. Sredio si. Ali super. Ne seri. Kad pritisneš dole, ide gore. Posle 2,5 sata ide levo desno. Napred nazad ide još. Ali ide gor dol. A napred nazad još ne ide? Ne. Što to? E pa ljudi moji, vraćam se nazad u kuću. Ništa ne radim ceo vlog uglavnom. Čale nam je što ovu CNC mašinu. Pošto videli ste kako je sve spakovao i to je sad mora se kablove da povežem. Vratio sam se ljudi, baš ništa ne radim danas. Mislim da bih mogao da odgovaram malo na pitanje. Vi obično stavljate neko pitanje ili komentar ili bilo šta na svakom vlogmasu u komentarima i ja na kraju svakog vlogmasa volim da ih čitam, tako da sad ću malo da ih čitam ako ih ima. Kad se završi vlogmas, šta ću ja da gledam uveče pred spavanje? Pa možda neki drugi video, kapiram. Drugi videi nisu možda taj kalibar kao vlogmas. Ali ne bi bilo loše. Muđa postao gaser, 2020. je luda godina. A to verovatno zbog one jakne što sam kupio. Meni ti nekako svi brendovi, ja kapiram da to nosi, da kažemo, ne gaseri, nego gaser kultura, to ti ono. Nemam pojma, neke brze patike, brza nukseri, ja ne znam ni kako to više funkcioniše. I imaju one noćar, ono. Okej, ako se u potpunosti onako obučeš, ono, full staviš mi kačketinu, neku, neke patike, trešu, onako, full, svako ko te vidi na ulici, biću u fazonu je vidi ga kako se ovaj obuku kao gaser. Kako se to zove, beše, stereotip. To je kao neki stereotip. Vidiš nekog nosite patike, gaser. Vidiš nekog nosi tu jaknu, gaser. I onda, znaš, ono, stereotip, bukvalno, su ljudima napravili u glavi i svi misle isto. Kada vide taj neki brand, nešto. Još 23 miliona pregadi otprilike i milijarda. Veliki uspeh za Balkan, čestitam ti. Hvala ti puno, brate. Jako mi znači to, ono, bukvalno, još malo pa prelazimo na kanalu milijardu pregleda. To je za mene onako ogroman uspeh. Ne znam, nekako posle milion suba, realno nemaš šta više onako da gledaš što se tiče tih brojki. Sad 2 miliona suba, jeste to ogromna cifra i to, ali nije kao prvi milion. Nije toliko kao prvi milion. Prvi milion uvek stoji ono na prvom mestu. I baš, eto, pored svega, ta prva milijarda pregleda, to će bude stvarno, mislim, ono, za mene ogroman uspeh, jer, prate, ceo svet ima skoro 8 milijardi ljudi i da ti imaš milijardu pregleda na kanalu, neverovatno. Stavi na sve platforme podcastove, na primjer, ja baš gotim Spotify pa dok radim sluške u uši i to je to. Da, razmišljao sam i o tome da podcastovi kao samo zvuk bude na Deezeru, na primjer, bude na Spotify, ako nekako uspem. Ja sad ne znam na koji način to funkcioniše, morao bih da proverim, ali mislim da bi bilo dobro i mislim da bi bilo do neka slušano ovajde na tim platformama. Nemam pojma stvarno, ne znam kako to funkcioniše, kako se to uploaduje tamo, ovajde se isto pravi samo account. Baš bih volio da probam iskreno. Kako me zanima koliko si visok, ali ne mogu nigde da nađem. 1,80 m sam visok, gledajte. 1,80 m ili u nekim slučajima 1,79 m. Vidim da vam je dosta žao što će vlogmas da se završi i
ono, dosta već pišu da kao jedva čekaju sledeću godinu da opet gledaju kao od prvog dana i sve. E pa, ja bih da vam najavim, daleko je sledeća godina, to je sledeći decembar, ali ja mislim da će ovo da bude tradicija svake godine da radimo Vlogmas. Mislim da će biti lepo i za vas, eto čisto da vidite da imate nešto da gledate ono cao decembar. Nekako nova godina mi je najlepši period u celoj godini, stvarno ono, bukvalno najlepši period. I zato sam i odlučio da radim Vlogmas ove godine, tako da najverovatnije da ćemo to da nastavimo dalje i bit će tradicija. Ja može sledeći put da sakriš krst u auto, hvala. Ne. Zašto bi ti smetao krst? Brate, ako nije tvoja vera, apsolutno ignorišeš. Bilo koji auto koji smo mi ikada imali, uvek smo imali krst tu oko ogledala i uvek je bio tu krst i uvek će biti i ne, neću da sklanjam krst iz auta zato što nekome smeta. Kome smeta tako nešto, ja mislim da nije njemu mesto na ovom kanalu. Hvala bih isključivo da ove klipove, ove videe gledaju isključivo ljudi koji znaju da poštuju svakog. Znači, nemojte da se okrećete na nešto što je bilo pre 20-30 godina, apsolutno vam to nije potrebno u životu. Ceo život me majka učila i otac da poštujem svaku veru i svakog čoveka, i nebitno koja je nacije, zaslužaš poštovanje kao čovek. I ja na mom kanalu od početka svog kanala promovišem to da smo svi ljudi. I kod mene na kanalu ja ne gledam kao da ima Srba, Hrvata, Bosanaca i kako već. Znači, apsolutno ne želim da delim ljude. I ja bih voleo kada bi ti ljudi koji gledaju mene isti takvi bili. Naravno, različiti profili ljudi će da dođe na kanal, ali voleo bih stvarno da se poštujete, brate, dole u komentarima i da ne razmišljate tako. Da li prodaješ stari iPhone 11? Da, dosta vas mi se javilo i pitalo da li prodajem stari iPhone. Ne, ne prodajem ga, baš zato što sam menjao taj za ovaj i doplatio. Tako da, da, to je nešto što ja radim ono, svake godine ako hoću nov telefon, ja samo odnesem stari i doplatim i uzmem novi. Tako da, eto, ko nije znao, sad zna. Ok, dosta sam odgovarao na pitanja. Šta ću da radim, koliko sati? 15 do 9 idem da pričam s Janom. Ništa, ljudi, Vlogmas je izašao. Jesam srećan baš. Ok, ovdje ću vratno da završim ovaj. Znam, nije ono što ste očekivali, ali dobro. Tako da hvala vam puno što ste gledali ovo i vidimo se u nekom od sledećih videa. Budite mi zdravi, pravi, volite nekog, nekog će voliti vas i vidimo se. Peace.